Ćao, ja sam Stefan Šebes, imam 30 godina, dolazim iz Beograda, imam agenciju za promo i hosting, bavim se i futbalskim skautingom. U futbalu sam preko 15 godina, do pre par godina sam se bavio i aktivno. U prvoj zadruzi su me povezivali nešto sa Kijom, u drugoj ne mogu tačno setim, a poslednje što je bilo najsvežije to je ova afera Luna, Marko, Gastaz, afera taksi, ljubičasti taksi. Parti sam manijak, naravno, volim devojke, naravno. U društvu me zovu pozitivna budala, tako da uglavnom sam pozitivan. Mnogo sam nestrpljiv u životu i nekad me ta nestrpljivost mogla skupo koštati. Takav sam, kakav sam, to sam ja. Ljudi će me ili voleti ili ne. Ne volim licemere, ne volim cinkaroše, to su mi dve stvari koje baš ne volim. Slobodan sam. Ljubav u zadruzi da, seks u zadruzi da, što se toga tiče ručna je spuštena. Najviše volim crnke,